I pozdrav youtuberi, dobrodošli u novi klip, moje ime je Shone. Kao što vidite, igrali smo Counter Strike Global Offensive. Zašto kažem igrali smo? Pa zato što je ovo prvenstveno post komentari, da ljudi. Ovo je novi serijal na Shone YouTube kanalu, tako ako želite da i dalje gledate u budućnosti CS na Shone YouTube kanalu, naravno ostaće vlogovi tu definitivno. Znači, ukoliko želite da gledate i neke gameplayove, ovo ono, razumiješ tamo vamo, znači lajkujte ovaj klip u znak podrške, tako da ono, čisto ja, jeli, vidim da vi to želite. Ukoliko ne budete željeli, ukoliko, jeli, ne vidim taj neki vid podrške, ja ću da izvršim ovaj klip, tako da ono, sav trud, jeli, što sam potrošio na ovaj klip će biti uzalud, mada to toliko nije ni važno, ovaj, ono, ja snimam šta vi želite, šta vi hoćete, tako da eto. Što se tiče tema, prvenstveno znači sad pričam o CS-u prije svega, kao što vidite, uglavnom preferiram ovaj AWP, uglavnom igram sa AWP-om, pošto iskreno ovaj, ono, s njim je najlakše igrat, a ja sebe ne smatram nekim dobrim igračem, nit sam neki dobar igrač, razumiješ, da ja sad onda ne znam ti nija kakve hedare prospam, razumiješ, daleko od tog. Prvenstveno, ono, ja ako ne znam već da igram CS, to ne znači da ja ovaj, ne trebam snimati ili da ne snimam, ne znam ti nija šta. Uglavnom ću da igram sa drugovima, sa prijateljima, jeli, ovaj, kompetitiva, ovo, ono, i snimat ću usput, pošto, realno gledajući, brate, ja igram, ajde da kažemo, dvije igre, to je LOL, i to ponekad LOL-a, nisam ni tu igru već koliko dana, uglavnom, znači, igram samo CS-a, pošto, ono, jednostavno, s drugovima, brate, ono, malo uđem, zazamo se ovako, onako, tako da, eto, inače, ovaj, ne znam, vidite i sami, znači vi zaključite, pošto deathmatch ja, brate, ne gotivim nikako, zašto? Zato što ne volim kad se neko spuna iznad iza mene, jednostavno nije fora i mislim da sam to već rekao, ali nije ni važno, jednostavno oprostite, pošto moram, brate, da se vratim u formu, nisam, shvatite me, znam da mi je komentar i sranje, realno gledajući, ali shvatite da nisam snimao dugo, znači nisam dugo snimao ovakve klipove, tako da eto, ovaj, dok se malo, jeli, upraksam i ne znam ti ni ja šta, prvenstveno ne mogu da kažem da sam, jeli, ono, tek tako to zaboravio, ne može se to tek tako zaboraviti, prvenstveno zato što imam oko 90 klipova, čuj 90, imam jedno sigurno oko 80 klipova što sam samo snimao, jeli, ono, snimao Minecraftovu, ono, sve je to na privit, mogu ja to da otključam, ali jednostavno ne želim, želim da samo meni ostane, možda nekad posle tamo i otključamo kad budemo imali veći ovaj broj subscribera, pratilaca, kako god, ali to opet kažem, možda. Sve ukupno sad imam na kanalu preko 100 klipova, tako da eto. Šta da vam ljudi kažem, ovaj, ne znam, brate, uglavnom snimat ću sa nekim youtuberima, snimat ću, to sam već rekao i ne znam zašto je benom, ponavljam to 20 puta, ali nebitno je, pošto malo ono, prvu, znači post komentar ću sad da radim, drugi put možete već da očekujete kompetitiv, ukoliko podijelite neke podrške na ovom klipu, možete znači da očekujete kompetitiv, tako da eto. Ovaj, i ništa ljudi, šta da vam kažem, mogu bi ja polako da se odjavljujem, u stvari neću još odjaviti se kad bude, jeli, kraj klipa, tako da eto, ono, malo sam izeditovao, stavio sam malo neke prijelaze, ali ono, čisto reda radi, ovaj, nisam samo, ono, isjeku i da ništa nestane, jer sam stavio taj te neke prijelaze, ovaj, kao što možete da vidite, tako da eto, ništa ljudi, tu bilo to sve što se tiče ovog klipa. Ovaj, naravno, kao što sam i rekao, ako želite, evo ponovo ponavljam, ako želite, lajkujte ovaj klip, ako želite da gledate već, jel, CS na kanalu i napišite, jel, neki pozitivan komentar. To bilo to sve što se tiče ovog klipa i pozdrav od Shoneta.